u našem studiju. U pitanju je predsjednik Atletskog saveza Kosova i Metohije, gospodin Darko Radomirović. Dobro mi došli. Dobar dan. Vama i vašim gledocima. Na samom početku, ajde malo da napravimo neki rezime kako, kada ste počeli da se bavite ovim sportom. Pa davne, 95. godine sam počeo da se bavim atletikom u AK Trepči, Kosovskoj Mitrovici, na nagovora tadašnjeg mog trenera Rifata Zilkića. Tako sam i krenuo se bavio tim sportom. Kažem vam, on me je doveo iz jednog malog mesta kod Vučitrna. Doveo me ovde u Mitrovici i tako smo krenuli i gradili moju karijeru. Do 2007. godine sam se bavio atletikom. Do 2007. Da. Do 2007. koliko nagrada ste osvojili, pohvala, zahvalica na raznim takmičenjima? Gde ste sve bili? Pa evo, ako vam kažem da sam 95. počeo, 94. krajem počeo da se bavim atletikom, a 96. godine sam bio najbolji sportista Kosova i Metohije. 96. sam učestvovao na svetsko prvenstvo u Sidneju za juniore. Moje prvo veliko takmičenje je bilo 98. godine prvenstvo Evrope u Budimpešti, a vrhunac karijere je bio 2000. godine učestvovanje na olimpijskim igrama u Sidneju. Inače sam vlasnik devetostruki prvak Balkana, pobednik Kupa Evrope, pobednik Kupa šampiona. Inače, bio sam i državni rekorder u dvorani na 1500 metara. Stvarno, imam iza sebe jednu divnu karijeru i s kojom sam ponosan. Naravno, bez svog trenera ne bi ni bilo ni karijere. Njemu sam jako zahvalan na svemu. Čiju ste podršku imali tada u to vreme? Pa, trenerovu, kažem vam, i grada. AK Trepča je svojevremeno bila institucija i sada je. Sada je isto, nastavlja svojim stopama. Našeg Rifata Zilkića ovde u klubu je zamenio Denović Nenad, koji isto izuzetno lepo radi. Eto, ja sam se vratio tu da pomognem. Sad sam predsjednik Atletskog saveza Kosova i Metohije. Međutim, i tu dosta teško ide. Od kako sam došao na funkciju, već dve godine nismo imali redovna sredstva. E, ne znam gde je problem. Rekli su da će i to da se reši, pa ćemo vidjeti. Kakva je situacija što se tiče Atletskog saveza, pošto ste vi predsednik? Pa u veoma lošem smo stanju, stvarno. To borimo se uz pomoću kapa, štapa i kanapa, stvarno, da pomognemo toj deci, da ih izvedemo na pravi put, da neko bar nasledi, ajde da sad ne budem ja, ali da bar približno naprave neke dobre rezultate. Borimo se, kažem, najveću podršku imamo našeg saveza, Atletskog saveza Srbije. Od Sportskog saveza trenutno, kažem vam, nismo dinar dobili. Obećali su, bili su tu za dane sporta. Gospodin Štefanek je obećao čvrsto da će da pomogne. Grejemo nadu na njega. Ako ne bude pomoći, mi stvarno ne znamo kako ćemo dalje da se finansiramo i kako ćemo uspjeti da pomognemo toj deci. Nažalost, koliko sam primetio, sve više atletičara nam i ide odavde sa ovih prostora. Traže druge klubove, traže bolje uslove. Eto, ja apelujem da se to dovede u red, da nastavimo saradnju kako smo imali do pre dve godine, gde škripi, kako škripi, valjda će neko da kaže, da se izjasni, da nam objasni, pa ćemo vidjeti. Koliko članova trenutno broji Atletski savez? Atletski savez Kosova i Metohije ima 4 kluba. Ove godine Atletski klub Kosovo Polje i Ivan Cvetković za paraolimpijce je bio prvak Evrope na 400 metara, što je izuzetno jedan mnogo dobar rezultat. Ja sam ponosan na njega, dečko koji stvarno se mnogo trudi, zalaže, on i njegov trener. I jako nas je sve obradovao jer je on jedan fin dečko i zaslužio je tu medalju. A imamo i dosta članova u drugim klubovima gde stvarno isto se tako bore, rade. Trepča je recimo dve godine za redom bila prvak Srbije u ekipnom krosu. Imamo AK Priložije i AK Leposević. Toliko je da sad trenutno imamo 4 kluba. Koliko su mladi zainteresovani za ovaj sport, atletiku? Pa atletika je, nažalost, kod nas dosta siromašan sport. Atletika je kraljica sportova,
i vole deca atletiku, jednom ko krene da trenira atletiku, on je ne ostavlja tek tako. Jer ona je, da ne pominjem, isto ko kad se naučite na nešto, mislim, ružno je da pominjem drogu, ali i tako nekako, atletika je vrhunac svega. Kada ste trčali u to vreme, gde su vam tada misli bile da stignete do cilja, o čemu ste tada razmišljali? Pa, bio sam mlad. Razmišljate o svemu, o konkurenciji, o što boljem rezultatu, o što boljem plasmanu. Trenutno fokusirate se na trku i onda dogovorite se sa trenerom kad krene trka, sve to padne u vodu, trka krene svojim tokom, gledate da pobedite ako možete i tako. Je li ima neka nagrada koja vam je najdraža? Pa, ima puno nagrada, eto recimo, ponosan sam na jedno ostvarenje iz 2004. godine, gde sam i dalje vlasnik rekorda balkanskog šampionata na otvorenom na 1500 metara. To je 3:39.12, gde je još važeći rekord balkanskih igara. Još niko nije prešao taj cilj, da? Šta bi poručili mladima koji bi voleli da se bave atletikom? Koliko rada, truda, vremena iziskuje ovaj sport? Pa, za mlađu generaciju treba se igrati dok se treniraju atletiku. A za već kad se krene u juniorski staž i ide se ka senioru, dosta odricanja treba. Kao i za svaki sport. Međutim, atletika je sport gde se trenira dva puta dnevno. Ujutru i popodne. I stvarno, mnogo odricanja treba. Recimo, eto, ja kad sam trenirao, dešavalo se da i po 6 meseci ne izađete u grad. Ako mislite da se bavite profesionalno time što se bavite. Kažem vam, mladi vole atletiku, deca vole, hoće da treniraju, samo treba im naći što adekvatnije uslove da se bave atletikom. Postoji još nešto bitno u vašoj karijeri što je jako bitno, čime imate da se pohvalite? Pa, ima dosta toga, ali ne znam šta bi mi trenutno palo na pamet. Ili postoji neki osjećaj na nekom takmičenju da ste bili tužni ili najveseliji? Pa gledao sam da kažu kad čovjek, najjači je kad ustane, kad padne pa ustane. Ja sam se tako vodio sebi, ako bi mi se desila, ne daj Bože, neka povreda ili nešto, gledao sam da se što pre oporavim. Znate kako, sport je, surov je sport i atletika je surova, tu nema, ona ne trpi ni povrede, ni ništa, ali kad ti se desi, onda tad budeš i tužan, pa kad prođe, onda budeš radostan. I sve im, mnogo ima draži u atletici i zato sam se posvetio njoj i evo, gledam sad, ono što sam ja, recimo, možda iziskivao i nisam imao, da nadomestim toj deci, da nešto i da pomognem i tako. Jasno, kao predsjednik kluba, to jest Saveza, koji su neki dalji planovi u skorijoj budućnosti? Pa evo, mi smo pre mjesec dana imali, vratili smo to brzinom do Zvezda, to je jedno atletsko takmičenje koje organizuje Atletski Savez Srbije. Posle 13 godina smo vratili na ovim prostorima gde su učestvovale 5 škole sa ovih prostora. Takmičenje se održalo u Zubinom Potoku. Trenutno su nam i odatle su išli 16 devojčica, 8 devojčica i 8 dečaka u Beogradu gde su 2 dana bili naši profesori iz škola koji su imali svoje predstavnike. Kažu da su doneli lepe utiske iz Beograda, da su se lepo proveli i eto, tako sad gledam kad one budu srećni, da i ja budem srećen uz njih. Što se tiče ovih ozbiljnijih takmičenja, trenutno su na pripremama na Goliji u Katićima atletičari iz AK Trepče. Juče sam dobio poziv iz Atletskog saveza Srbije, bit će neki kamp najverovatnije u Kraljevu. Opet, sve to ide uz neki dogovor.
i tako se dopunjavamo i radimo, mučimo se, borimo se. Kada budete na tom kampu, čućemo se putem video poziva, pošto mi imamo uključenje putem Vibera i eto da vidimo kako je na kampu. Nije nam još potvrđeno, kažem vam, ali ako ali bude, dobro, naravno, otišli, naravno, da. Naravno. I da vidimo na licu mesta kako izgleda, kako je na kampu. Da, pa eto, možemo da se vidimo nakon kampa, kada se održi kamp, da pričamo o tome. Hvala vam puno što ste bili moji današnji gosti i izdvojili vreme da dođete. Hvala vam.